put je tokom ove građevinske sezone saniran u znatnoj meri, naročito posle onih padavina od pre otprilike mesec dana kada je bilo čak i jedno vreme u prekidu taj putni pravac saniran. Ja sam baš prošao ovaj tim putnim pravcem, nije naravno u sjajnom stanju, ali je moguće da se kreće putničkim vozilom. Uloženo je nekih milion dinara ove godine za saniranje tog putnog pravca ili nešto možda malo manje. Što se tiče asfalta, to je već na dugom štapu, dugačka priča, zahtevna investicija, mnogo para treba. Mi smo uradili projekat, taj putni pravac je dužine negde oko 11 km, mi smo uradili projekat za oko 3 km koji je imovinski, da kažem, razrešen. Da li će se i kada finansirati, zaista ne mogu da kažem, ali koliko znam, gradska uprava intenzivno traga za izvorom sredstava kada su u pitanju raznorazni konkursi i ministarstva i drugih institucija, tako da verujemo da će u nekom trenutku i taj putni pravac biti adekvatno sagledan.